Pozdrav ljudi, danas idemo u novu avanturu, idemo u Bratislavu. Zašto baš u Bratislavu? Zato što je Bratislava na nekih sat vremena od Beča. Košta vas karta nekih 10 evra i manje, čak kada idete Flixbusom. Možete idete vozom, možete idete i kolima. U svakom slučaju je jako blizu, onako jedna lagana vožnjica. I idemo tamo malo da se odmorimo, da napravimo jedan kratak weekend break. Idemo u Zoološki vrt, ićemo nešto da klopamo, da pijemo, ićemo u neki lepi hotel, to ću vam sve pokazati i vratit ćemo se brodom, zato što ima panoramska tura od Beča do Bratislave i obrnuto, koja ide Dunavom i to je jako lepo i to ćemo isto snimiti. I pokazat ću vam šta sve možete da vidite i da radite u tom gradu. Tako da, hajte sad za mnom i idemo u ovu avanturu. Ćao! Prvi izveštaj, stižemo u Bratislavu za 2 lekcije do Linga, koliko mi je trebalo, mi smo već stigli, uzeli smo sobu u Radissonu i moram da kažem da je vrlo recepcionarka bila ljubazna, ostavili smo jedan ranac, tako da možemo možda i malo ranije da uđemo, ali idemo sad u istraživanje grada. Krenite sa nama. Ljudi, našao sam mesto za doručak. To se zove Pressburg Bagel, to je neka, očigledno to je kao neke kifle domaće i sad ću vam s njim kako izgledaju, imaju slatke, imaju slane, mi smo došli popijemo kaficu i da probamo te kifle, pa ću da vam pokažem, evo vidite kako se to pravi ovde, gospođa to pravi, znači to je sveže 100% i izgleda sjajno, sad ću vam pokazati kako izgledaju, uzeli smo jednu smakom i jednu sa orasima, evo ih ovde. Ne znam kakve su, ali sad ćemo da ih probamo. Ovo je kao neki tradicionalno pecivo. Puno je maka i iskreno jako je lepo. Ne samo pričam kako se nešto jako lepo i ukusno, ovo je stvarno jako lepo i ukusno. A i mislim, prezentacija je sama super. Ja volim kad nešto se ručno pravi, a ne nekad zamrznuti proizvod ili kao naslažeti sendvič i u redu je. Tako da ljudi, obavezno da dođete. Top. Srećna okolnost kod Bratislave je što je to generalno mali grad, tako da ne možete mnogo da se koristite gradskim prevozom, svuda može se stigne peške i taj stari centar grada, taj lepi centar grada je onako vrlo ušuškan i možete da ga obiđete na nogu pred nogu, da pogledate svaku zgradu i stvarno ima dušu. Jedino ako možete da izbegnete da idete sa penzionerima kao što sam ja ili kad je uveče, kad je gužva, kad je ovako malo praznije, jako je lepo za pogledati, tako da u principu nemam tu mnogo što ja vama da preporučujem, vi idete lepo istražujete kao što i mi sada istražujemo, pa kad vidimo nešto lepo onda ćemo to i da snimimo. Fun fact, ovaj deo, ovaj stari grad datira iz pre 13. veka još i ovako kad uđete kroz ove male uličice možete videti taj neki šarm srednjeg veka. I ono što se meni dosta dopada ovde je što definitivno nemate tu jagmu turizma. Jeste turistički, ali nije napeto kao što recimo u Pragu, jer u Pragu je stvarno već potpuno nerealno za ići i Prag mi se sviđa jedino kad je korona, kad nema nikoga. Na Františkanskim namjestima sam bio zadnji put prošlog Božića, ovde bude Weihnachtsmarkt, bude Božićni trg ovde i bude i muzika, bude svašta, baš je lepo i u principu sada tražimo onog čiku što je nalakićen, što izlazi iz one kanalizacije, što se svi slikaju kod njega. Tako da molim vas, ako ga ne nađemo, znajući mene, najvjerojatnije ga nećemo naći, pišite mi u komentarima gde je i pišite mi u komentarima šta sam sve propustio i obavezno mi napišite u komentarima zašto navodim ljude na pogrešne zaključke gde treba da idu u Bratislavi. Našao sam na kraju ovog dečaka, evo ga, ali jedini je problem što ima bilion ljudi oko njega, tako da, pogledaš ga i ideš dalje, pošto da bi se tu slikao treba 300 godina da se ljudi raščiste, ali kako ko voli. U svakom slučaju ulica se zove Panska broj 1, pa tu vam se nalazi, ko hoće neka ga snimi.
društvo, sledeća stanica je Zoološki vrt u Bratislavi, znači autobus 37, 4 stanice, karta za prevoz košta 1,20 euro, možete kupiti na automatima, a možete u samom autobusu karticom da kupite kartu za prevoz i stižete do Zoološkog vrta, pratite masu, pratite ljude kuda oni idu i stižete do Zoološkog vrta. U Zoološkom vrtu karta je 10 evra, za decu od 3 do 15 godine je 7 evra, tako da idemo sada posetimo Zoološki vrt, pa ćemo ukratko da vam kažemo i kako nam je tamo bilo, da li vredi da se ode. Inače ovde u Zoološkom imate i da pojedete ako hoćete, do duše kebab, ali ono što je najbitnija možda vest i što će obradovati, ako bar pola, kao što je mene obradovalo, da ima da se uzme točano pivo pola litra za 3 evra, tako da društvo Zoološki mi se već ozbiljno dopada. Dosta je vruće sada, tako da ćemo da uzmemo vozić koji ide po Zoološkom vrtu, košta 5 evra karta po osobi, tako da možete da sednete i da uživate dok vas drugi vozi i pokazuju vam životinje. Tak, dovolte mi, aby som vám po ceste hore trošku aj okomentoval okolo akých zvierat, keď pôjdete, aké uvidíte. Takže tu máme papagáje ara, sú to ary zelené, žijú vo veľkých krdloch, ale v monogamných pároch. Rozpätie krídel majú 90 cm, znášajú 2 až 3 vajíčka. V tomto výbehu leopard cejlonský, ten sa nám tu niekde skrýva, a tam je na tom kameni, pri strome. Tento leopard žije na Srí Lanke, tam je aj chránený, dokáže bežať rýchlosťou až... Što sam vam rekao, sam pogrešio. Zoološki vrt je ogroman, ima baš lep izbor životinja, ali je ogromni su prostori za životinje, znači obavezno idite ovim vozićem, 5 evra je karta i onda vas lepo čovjek vozi, objašnjava vam i pravi 2 pauze, stanete lepo, pogledate šta želite u tim nekim tačkama, tim nekim centrima i onda odete opet dalje, jer ide uzbrdo, jako je dugačko i iskreno ne isplati vam se da idete peške, ja mislim da bi ovde se raspao, kaže 8 km i to sve ide uzbrdo. Tako da eto, u svakom slučaju jako mi se dopada, za životinje ima dosta prostora i drugačiji je potpuno koncept i od Bečkog zoološkog, a boga mi i od Beogradskog. Potpuno drugi koncept. Ne znam da li vidite iza mene orangutana, što me podsjeća na onaj fazon iz osnovne škole. Kaže na engleskom ja sam moj mesec ili ti I am my moon. We're going. Ćao Medo. A? Sine, ne do Bog da se ti ja sretnem uživo, ovako, bez kave. U Zoološkom vrtu u Bratislavi imaju mrkog medveda koji izgleda strašno i preko ograde, stvarno životinja, ono ako se vidiš s njom oči u oči, jasno ti je ko je gazda, a to nisi ti definitivno. Ali šta mi se sviđa u Bratislavi najviše je to što imaju pandu, možete vidjeti ovde. Tako da jedinstveni primerak, nema mnogo zooloških vrtova koji se mogu pohvaliti pandom, ali Bratislava je jedna od njih. Mišljenje o zoološkom vrtu na kraju ove ture, definitivno vredi ga posjetiti, s tim što morate da kupite i kartu za vozić, pošto se ide uzbrdo, ima mnogo se pešači u zoološkom vrtu, bez toga ne vredi. Definitivno to morate da uradite, tako da vas ispadne karta 10 evra plus 5 evra za vozić, to je 15 evra, bez toga nemojte ni da razmišljate. Inače, nije sad to ne znam kakav izbor, ali ima svašta nešto se vidi i za decu i za vas, malo promene, zašto da ne. Ljudi, krenuli smo u neki shopping gde sam se ja naravno smorio, zato što mislim shopping, a nisam našao ništa jer u Bratislavi generalno nema nikakvih sniženja, sve su cene ono muške, ali ima to i svoje dobre strane, jer evo vidite, naišao sam na neki super gotivni trgić koji se nalazi u tom novom delu grada gde su ti kao fancy tržnjaci i meni se baš sviđa. Tako da eto, ako budete išli da tražite Primark, na primjer moju omiljenu radnju, gde uvijek možete naći nešto, a posle da vam pokažem šta sam kupio, možete da skratite i do ovog trga, a možda ako budemo imali sreći nađemo nešto i za klopu. Tako da, deco, nemojte da se plašite da istražujete i da gledate da tražite nove stvari, nikad ne znate na šta ćete da nađete. Mogu samo da kažem wow, pošto smo naišli na taj trg i onda sam tu vidio da tu izlazimo na Dunav, a isto je tu i ovaj spomenik koji izgleda baš dobro. General dr. Milan Rastislav Štefanik, podpredsednik Narodnog rada Češko-Slovenskog
i prvi ministar vojske Češke, Češko-Slovačke republike. Boga mi, ispoštovali su brata maksimalno. Ne znam šta je bio i ko je bio, ne daj Bože da je bio komunista, ali sviđa mi se kako to izgleda. A ovde onda sa druge strane, kad izađete, pošto Dunav spaja, jeli, ide i kroz Bratislavu, ide i kroz Beč, a ide i kroz Beograd, a evo ovde se nalazi, ovako izgleda u Bratislavi i mogu da kažem da izgleda podjednako moćno kao i kod nas. Evo vidite. Još se lepo svetluca, lepo je vreme, tako da lepo. Mali mrav, a? Ovo ljudi ne može niko da im ospori, pivo im je vrhunsko. Dobro, ne moram to pravi seljaci. Stigla klopa ljudi, sad će i šljiva, da vidimo kakva je ta njihova šljivovica, ali moram reći da klopa ne izgleda loše. Javljam se za 5 minuta kad obrstimo ovo. Ok, klopa ok, ništa se tu nije spektakularno desilo, ali ok. Ali mene interesuje nešto drugo sad. Probamo šljivovicu. Da vidimo kakva je njihova šljivica u odnosu na našu. Ovo je neki brabonjak unutra koji ćemo da sklonimo. Evo ide u drugu ruku. Vidimo. Ovo vam je ono šljivovica. Znaš kad ti dođe drugar pa kaže ovu moraš da probaš i onda je probaš i ti znaš da je bez veze, ali glupo ti da mu kažeš. Evo ovo je tako. Ovo je ono peče dedin ortak sa sela i sad imaš to u kući, to ti je ta šljiva. Znači nije nam ni do kolena, to ću da vam kažem, ni do kolena. Šta je sad? Ok ljudi, posle prospavane noći da vidimo šta nudi hotel u odnosu na Airbnb ili na neki privatni smeštaj. Ne znam prosto šta bih vam rekao. Soba košta 100 evra, minimalna je soba i sve mora da se doplati. Doručak po osobi 15 evra, optimalno mogu da kažem, ajde taj doručak može da vredi nekih 10 evra maksimalno, ne više od toga. Spa doplata po osobi je 20 evra, s tim što sam ja uhvatio kao neku akciju 10 evra, a spa to je mali bazen i sauna. Znači, spa kad pomisliš to je kao džakuzi, kao nešto ima, međutim, nisu se baš proslavili. I generalno neki gosti tamo lupaju vratima nešto, neko se dere, tralala, mislim, tako te varijante. Tako da, moje lično mišljenje je ne uzimati hotel. Ako možete da izaberete neki privatni smeštaj na Bookingu ili na Airbnb-u, mnogo bolja varijanta. Prošli put kad sam bio u Bratislavi, mi smo uzeli stan za manje pare, isto u centru grada i bilo je mnogo bolje. Eto, to je što se tiče smeštaja, lekcija je naučena. Drugi dan avanture u Bratislavi. Za danas nam je ostalo da se još jednom bućnemo u onom bazenu kad smo ga već platili i da odemo do zamka, a do zamka idemo prva stvar sada ujutru, sad je 8:30, jer će danas biti isto vruć dan pa da iskoristimo dok još nije haos, pošto iskreno ja sam se juče raspao kad je bilo onih 35 stepeni, znači stvarno mi nije bilo dobro. Tako da idemo sad da vidimo zamak, da to malo snimimo i posle da iskoristimo voucher za besplatno piće u hotelu, jer obavezno ću iskoristiti sve što je za džabe, pa se vidi. Ako ste sa decom, malom, ili ako imate kolica sa bebom, 2 puta razmislite o ovom izletu, zato što je sve uzbrdo i sve su stepenice. Tako da zabavno jeste, ali nije za svakog. Još jedna zanimljiva činjenica o ovom zamku je da ja
o njemu ne znam ništa, tako da ćemo kasnije googlati, a i vi samo nam ostavite u komentarima ako znate nešto više, neku zanimljivu činjenicu, ali na prvi pogled izgleda baš lepo. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda unutra. Bio sam ja ranije u Bratislavi, ali nekako nikad nisam povezivao iz nekog razloga previše Dunav za Bratislavu. Valjda smo bili ili zimi ili tako, ne znam, ali evo sad prvi put vidim Dunav u njegovoj onakoj punoj snazi i baš me nekako podsjeća na Beograd, nekako me u stvari na Zemun najviše podsjeća, ali sa druge strane kao da je veliko ratno ostrvo. Evo pogledajte i sami, znači idu isto barže kao i kod nas, isto onako poluindustrijski i evo iza je šuma. Tako da nekako ima taj neki naš šmek, šta ja znam. Bratislava sama po sebi je fin gradić, da imam pare mogu bi ovde da živim. Zato što nisu ovde neke plate i dosta su im jake cene, iskreno. Cene su ampar sa bečkim, tako da uopšte nećete ovde proći nešto jeftino. Kao idem sad, što sam ja mislio prvi put, kao idemo sad ono najjači smo. Niste najjači, među slabijima ste. Ako nemaš love, Bratislava bukvalno, znači, ako nemaš love, Brno je recimo bolji izbor. Ista je razdaljina, prelep je gradić, a jeftinije je od Brna, od Bratislave. A Bratislava, s obzirom da je mala, tako i da ovde nisu plate neke, ja ne znam kako su im tako jake cene, ali da su jaki su. Tako da imam lovu, mogu bi da živim ovde jer je mirno, lepo, uređeno je, okej je to sve, ali onako skupičasto je, što bi se rekli. Ljudi, ako neko nešto zna o ovom spomeniku, molim vas, pišite me u komentarima, voleo bi da znam o čemu se ovde radi. Nisam uspeo da nađem na netu. A iza zamka imate, znači kad krenete se vraćate, s leve strane su vratanca i tu možete da izađete na vrt koji je stvarno cool. Znači pogledajte, ovo je vrt onako manje naravno nego što imamo kod bečkih zamkova, ali je jako lepo. Moram da kažem da mi se dopada i baš onako, prosto mogu da zamislim Mariju Antonetu ovde kako prolazi. Eto, nekada se moć ovako iskazivala. Kada si imao mnogo para, kad je sirotinja umirala od gladi, onda si ti lepo uzeo pa pravi ove beskrajne vrtove da pokažeš kako ti možeš i kako ti imaš. Ljudi, evo, sad sam pričao sa gospođom koja prodaje sveće u crkvi, pokazala mi je kada su bogosluženja, tako da ako ste u Bratislavi, obavezno posjetite crkvu Svetog Nikole, to je pravoslavna crkva, slovačka pravoslavna crkva. Ona mi je objasnila da to nije ni ruska, ni ukrajinska, već slovačka pravoslavna crkva, autokefalna crkva, tako da ako imate vremena, ako dolazite do zamka, obavezno posjetite crkvu Svetog Nikole, jako prijatno iznenađenje. Idemo napolje, pokazat ću vam kako izgleda ulaz u Cat Cafe. Aca, kaži ćao. Čekam te ja napolje. Bye, thank you. Welcome, thank you. Ciao. One elderflower drink. Evo, Cat Cafe, ljudi, nalazi se jako blizu centra, Riječna ulica, na ćošku Riječne ulice, tu je Dunav, znači ako budete dolazili brodićem, tu je odmah blizu i tu je i hotel Devinj, tako da ne možete da pogrešite da ga nađete, mnogo je cool meštašci. Po mom mišljenju, meni se ovo jako sviđa.
Mace nešto nisu u fazonu da se sa mnom druže, ali gotovi su skroz. Prošlo je dan i po u Bratislavi. Vreme je da se vraćamo, a vraćamo se sa stilom. Idemo sa katamaranom. Vožnja će trajati sat i po vremena. Nadam se da će biti super, snimit ćemo sve unutra. Mislim da sme da se izađe napolje, ako sme izađe napolje to će biti strava. Ali ovde u svakom slučaju u centru grada staju razni ti neki veliki kruzeri, a između ostalog staje preko puta našeg hotela staje i taj katamaran. Tako da avantura počinje. Budite sa nama, vidjet ćete kako to izgleda. Evo, ulazimo ljudi. Konačno smo pušteni. Fancy Twin City Liner. Da nađemo naše mesta. 5A i 5B, tako? 6 i 5 sa druge strane. A? Moram da kažem da je dobar fazon, iskreno. Ajde, setite se. Da, čekaj, prvo snimam ja ovde. Sad ćemo još malo ljudi da snimamo, samo da ostavim stvari. To je stao, majstor. Prtljak, to sam vidio sad, ali lepo je. Dopada mi se. Evo vidite kako to izgleda s polja. Znate kako se ono kaže, reći ću svojim unucima da je ovo bilo na moru. Stigli smo ljudi do kraja puta, bilo je odlično, bilo je lepo. Vraćamo se našem domu u Beču. Kao i obično, lajkujte, šerujte, subscribeujte, kanal lepo raste. Hvala svima na podršci i možete pogledati neki od ovih videa koje sam predložio. Pa se vidimo sledećeg puta. Pozdrav svima!